šta pričaš, Bibi? Znači, e da, da vam ispričam šta je bilo juče. Znači, anonimna devojka koju nećemo imenovati, zašto sam ovaj private ovo stream, anonimna devojka koju nećemo imenovati mi se javlja, i pazite riba, mi se javlja broj od editora mog, i kao javi se njemu i kažem u fazonu, e kao, reci kao tvom drugu da izbriše stream. I ja rekao kao što, šta je bilo? I on mi kaže kao, brate, požalila se jer si joj rekao da je Gaborka. Tako da, iskreno, ovim putem moram stvarno da kažem, želim stvarno da naglasim, ovo sve što ja radim na Tinderu je sprdnja. Znači, a mislim neke stvari jesu sprdnja, neke nisu. Ako vidimo neku debelu ribu, ne mogu ja da ne kažem, u, ali je debela. Razumete? Kao, jer ljudi su postali previše meki i previše uvredljivi da ja moram nekada kažem, razumete, ako je riba malo deblja, ova riba stvarno jeste bila onako malo ružnjikava, razumete, ne, neću sad kažem da ono, ali moram malo da se sprdam, razumete, malo da prenaglasim, okej? Okay? Ako vidimo, izvinite, kašljem nešto zašto sam otvorio terasu, trebalo je zatvoriti napolje baš ladno. Ako vidimo malo ružniju ribu, ja ću reći uvidi je Gaborka. Ako vidimo deblju malo ribu, reći ću uvidi ova debeljaner. Ako vidimo mnogo debelu ribu, reći ću ono neku foru u fazonu, ova ono, kad skoči na trambolinu. Ova dok se okrene, prođe cijela godina. Najjače. Tu su mi one fore iz detinjstva. Ne znam što sam bacio tako NPC foru za klince, ali ajte, nema vesu. Tako da, ono, jebi ga, i zbog toga sam private-o live od sinoć, proći će malo vremena da iskulira ta riba, pa ćemo ga onda pustiti u etar, da bi riba iskulirala. Ali iskreno mislim da je ona malo pre naglo doživjela, pre lično doživjela to, razumijete, jer prozivam i druge ribe, ribe budu u fazonu, haha, evo, vidjela sam stream, tako da, sprdnje, sprdnje. Ajde, pišite mi vi u chatu da ste riba i da ste na ti...